Poštovani narodni poslanici, na osnovu vašeg glasanja konstatujem da je kandidat Nataša Mićić dobila većinu glasova narodnih poslanika koji su pristupili glasanju i da je Narodna skupština za predsednika Narodne skupštine Republike Srbije izabrala Natašu Mićić. Otvaram prvu sednicu drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2002. godini. Nemate pravo na repliku, gospodine. Prema članu 103 stav 4 molim službu Narodne skupštine da izvrši meru udaljenja koju je donela Narodna skupština. Poslanička grupa DOS je u određenom roku po poslovniku. Rekla sam, nije. Određujem pauzu.